Rajko, treba si da pazi. Popazio sam, brate, kad si stao redo. Gde ste ljudi? Doviđale. Ćao. Da vas ne maltretiram, sad sam se ja sam u parkiru. Ne, pitaćete za parking novinari. Dobar dan. Dobar dan. Dobar. Maki, pa gde su neke šljokice, novogodišnja emisija? Pa ja? Pa novogodišnje. E, ekstra. Ja se su borali. Kakav si mi se skockao, legenda moja.